Pogledaj šta sam ti sve naručio od TEMU. Ništa ti nisi naručio, nego ti sve poslali Kinezi. Pa dobro. Ali daj da vidiš šta svima. A koji god naruči preko ovaj kod, dobija golem popust. Kapiram, kad instaliraš aplikaciju, unosiš ovaj kod za popust gore u ovoj battle takicu. Evo sve za 0 dinđi. Ajde, otvarajte jak je se. Dobro, kako si nervozno. Da mi više ne kukaš kako ti je ladno kad pereš sudovi. Jel to masažer? Ma ta stvar je odlična i sudove će pereš sam. Bože gospode, počel si i igračke da kupuješ. Nije bre ovo igračka. Ovo se kač za picu. A, zaigra se detevo. Ali znaš šta je ovo? Liči na secka. Nije bre, ovo sprava za vežbanje. Ali si ga usitnio, slaka ti čas. A pogledaj ovu genijalnu spravu. 3 u 1, Srbija. Možeš da pereš sudovi, možeš i češkaš tetovaže, a ako si nosorog, možeš da pereš zubi. A jel te nervira kad ti pljeske čepave? Opasno me nervira. Saj ti budu ukruglački. Ajde ti papirići. A pogledaj ove činike što su zgodne. A bre, to samo jednačenije. Ma kako bre samo jedna bre, pogledaj. Jao, gled to ko babuške. Vruće. Bicmane, Kinezi ti poslali i rukavice. I to crne ko noć. A bre, jel ovo za kineski beli lukac? Ka bre lukac bre, ovo je za kompiri. Gle mojen tu baci cel kompir. Ovo radi pak ide. A da tureš malko biber u toj pire? Braće Kinezi na sve misle. A pogledaj ove činike od koliko su ubave. Vala jesu ubave, moram da priznam. Izvolite seko, kineski ručak. Baš ti hvala na tome.